Preduzeće Srbija privatizovano tačno pre 5,5 godina i mogu vam reći da je privatizacija uspešno sprovedena 30. aprila ove godine. U proteklom periodu u preduzeće je uloženo negde oko 68 miliona dinara i to u restoran sale, smešteni deo, frizersko-berberski salon, telefonsku centralu, parking prostor sa video nadzorom. Takođe, hotel je dobio i moderan spa centar koji sadrži teretanu, saunu, salu za aerobik i teretanu. Umrežen je kompjuterski sistem, uveden je besplatni pristup internetu u smešteni i uslužni deo, uređena je solarna energija, remontovano centralno grejanje, vodovodna i kanalizaciona mreža. Kada je u pitanju osoblje, sprovedena je stručna edukacija kadrova i njihovo osposobljavanje, zaposlili smo dosta mladih ljudi, što nam je cilj i nadalje. Što se tiče ove godine, u hotel je investirano negde oko 15 miliona dinara, a investiciono ulaganje u 4. sprat, zbog koga smo svi danas i ovde, iznosi 10 miliona dinara. Sa ponosom mogu da kažem da smo 12 soba na 4. spratu preuredili u 6 najsavremenije opremljenih klimatizovanih apartmana koji sadrže televizore, zatim klima uređaje, besplatni pristup internetu, onda svaki apartman ima i 2 moderno opremljena kupatila sa tuš kabinama i džakuzijem. Dragi zaječarci, naš grad može da računa danas na savremeno opremljen hotel u centru grada sa smeštenim kapacitetom od 170 ležaja, a od toga je 80 ležaja u najmodernijem delu hotela urađen po svetskim standardima. Pored toga, na raspolaganju su vam i moderno opremljene i klimatizovane sale, pogodne za organizovanje svadbi, zabava, proslava, rođendana, seminara, a tu je i već pomenuti spa centar za razne fizičke aktivnosti. Na kraju, ne bih da dužim mnogo, da želim da vam se svima zahvalim, pogotovo što ste imali razumevanja, strpljenja i što ste svih ovih godina bili sa nama, jer bez vas ne bismo bili danas ovde. Zahvalnost dugujemo i većinskom vlasniku, zatim članovima Upravnog odbora i Skupštine, Agenciji Konto, a najveću zahvalnost za sve ovo dugujem svim zaposlenim i svom stručnom timu koji je i danas ovde pored mene. Sada bih vas sve pozvala da zajedno pogledamo 4. sprat. Posle toga vas pozivam u drugu salu na koktel i druženje gde vas očekuje naše ljubazno osoblje. Još jednom, hvala vam i možete da nam se pridružite.